Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro, Srbija. Mi se opet nalazimo ispred našeg LED ekrana, odnosno video bima, kako kome milo ili drago. I odatle čitamo šta je to što su aktualne dnevne teme. O svemu tome ovoga jutra razgovaramo sa gospodinom Milanom Galovićem, novinarom Lista Politika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Sa nama i doktor Zoran Milosavljević. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro i vama i naši gledalci. Ali otkrićemo nešto što nema u novinama. Dobro. Bruno, mi smo se ovde šalili kako je svojevremeno jedna od beogradskih legendi Vele Đurović naplaćivao ulaz na Terazije Crnogorcima koji se peli uz Balkansku ulicu. Ovi su svi plaćali i da sednu u hotel Moskvi i da prođu Terazijama. Recimo, ali to je i ranije bilo, i pre rata. Meni je Milovan Đilas pričao kad je došao u Beograd i oni su mu rekli kada ide vozom i kaže samo Balkanska ulica i onda pitaj negde gde su Terazije. I on dođe tu, tada je išao tramvaj preko Terazije. On uđe u tramvaj i pita gde su Terazije. Oni mu kažu, daleko je to. I on krene tamo i ponovo krug i opet tamo. I on vidi i izađe. I uđe u hotel Moskvu i vidi Tina Ujevića, junaka njegovog detinjstva. I on sedne kod njega. I sve što mu je otac dao za prvi mesec u Beogradu, on plati sve račune Tina Ujević. I kad je sve platio, Tina Ujević je rekao, kaže, vi nemate više para, naš razgovor je završen. Ali sad moderne generacije, Niki i Balavanderi su se pojavili pored onog sata u Knez Mihajlove i naplaćuju negde posle podne ulaz u taj deo Knez Mihajlove. Jer kažu, Kruna šeta oko pola pet tamo. Ali stvarno se dogodilo. Da li si ti u dogovoru s njima da delite te pare? Ne. Onda se izazovno obučeš ovako, otprilike kao sad, golog stomaka prođe Knez Mihajlov. Čekaj, delite li vi pare te? Ne, ne delimo pare, ali moram da kažem da bih mogla čak i češće farmerke da nosim. Evo sad uviđam da ovo uopšte nije promošaj kao što sam ja mislila. Ne, zaista se dogodilo. Ja idem između 4:30, 5, zaista prolazim pored sata Knez Mihajlovom, pored butika 1, pa uđem u Knez Mihajlovu kroz pasaž Miranijuma. Neki stvarno idem na trening svakog, dobro, ne baš svakog dana, ajde sad da ne preterujem, ali 3 puta nedeljno sigurno da, očigledno da me neko zapazio i da od tada prave zasedu. Čekaj, neki klinci stoja u redu i plaćaju. Ne znam koliko traže ovi. E pa to ne znam, ali evo sledeći put kad budem prošla, možda ću... Ali evo ti se je prijavila, kaže, poznati voditelji venčavaju po Srbiji. Čekaj, da li ćeš ti venčavati po Srbiji? Da, u pola cene. Povoljno. Čekaj, a ko je tebe angažovao da venčavaš po Srbiji? Hoćete da kažem? Apsolutno. Vaš prijatelj Tivi. On je bio... Tivi koji organizuje ona kolektivna venčanja u Glasgow skupštini. I to zaista bude lepa manifestacija. I vodi voditelje televizije i oni kao pomoćni matičari venčavaju po Srbiji. Pa ako to pomaže, što kažem, ljudi budu srećni. Pa sve, i batalitis i sve. Dok god se ljudi venčavaju, bit će i ko da ih okumi, odnosno da bude sve dok kumovi su sve doci. Da li naplaćaju ovi, u Knez Mihajlovi, tvoj prolaznik? Koliko naplaćaju? Ne znam, ja. Pa ne znam, ne naplaćaju meni, nego zbog mene. Ja sam video tu neki klinci, ono maloletni, kakva si ti do skoro bila. Oni mirno, u stavu mirno, čekaju, ovi uzimaju im pare. Ja sam mislio da prodaju kokice ili ne znam šta. Ne znam, svaka čast, fantastično, ko se setio ideje. Da ti je, nema. Nije, pa moram. Sve pohvale. Znači, dobro je dok nama ne naplaćujete dolazak ovde. Da. Ne, oni kažu da smo mi plaćeni. Ne, nego mi zovemo goste i onda se gosti ljute. Da, eto, najviše vole da dolaze kad mene nema, kad vodi Kruna, jer kažu mogu da dođu do reči nešto i da kažu. A kod mene je pravilo, em sam pozvao goste, em sam učinio tu čast, još hoće da priča. A i najviše smo plaćeni, tako kažu. Da. Kaže mnogo. Čekaj, da li je istina da vi, pošto objavili ste sve ove televizije,
da imate neke... Ranije ste imali neki auto koji vas vozi od televizije do televizije. Parohiju obiđete kao popovi oči neke... neki slava, svestite vodicu na Pinku, na Prvoj, na... Linijski taksi da ide. Ima, vidite, a sad ne možda stignu, nego i neki helikopter vas... Pa to je poslana tajna, rekli su da ne pičemo. Heliodrom gore. Da, i on direktno leti na Pink, pa na Prvu, a sad ima i kurir i K1. To je samo dok metro ne proradi, rekli su... A posle vi biti manekeni metroa. Da, billboard. Čekaj, vi ćete govoriti i u metrou, ne samo na televiziju. Čuo si avione nad gradom ovih dana, vidio si. Vidio sam, sprema se neki miting vojni gde ćemo... Prikaz sposobnosti u subotu u Batajnici, to će biti velika stvar. 5000 vojnika prisutno, preko 200 komada borbene tehnike, čini mi se. Ste učili javi da će ljudi biti šokirani šta od naoružanja ima sam? Da. I ono što se očekuje, to je, kako je ranije najavljivano, ta premijera bespilotne letelice CH-95 kineske, mi već imamo jednu manju CH-92. Šta je to? Dron? Dron, ajde, narodski rečeno. Ne, u vreme NATO bore mi smo to zvali bespilotne letelice. I sad ono što naši ljudi kažu, oborili smo, ne znam, 20 NATO aviona, 50, najviše oborili te bespilotnih letilice. Jeste, povećaju. Ali tad su te letilice samo snimale, nisu pucale. Jesu. Promenilo se. Nisu oni ispaljivali rakete. Nisu, to je počelo posle. Samo snimanje bio. Kao pomaganje avaksima. Ali su bili oni predatori, to su, da kažem, preteče i ovih sadašnjih bespilotnih letilica. Malo posle NATO agresije, kada je Amerika ušla u rat protiv terorizma takozvani, oni su počeli da koriste to za likvidaciju istaknutih pripadnika Al-Kaide i tako dalje. Zanimljivo da je CIA rukovodila tim programom, a inače u izviđačke svrhe CIA je rukovodila i nad Balkanom, ako se sećaš sigurno, na Braču je bila američka baza 90. Ovdje smo čuli i Nikola Šenović rekao da mu je Hrvoje Šarin, šef kabineta Tuđmana, pričao da su došli Amerikanci, da je obuka... To je bila obuka za Oluju, kad su došli ti penzionisani oficiri. I sve ovo što smo mi videli, ipak su to bile NATO akcije. I zato su ti ljudi se izvukli. Evo, vidimo i najavu ovde da će i Tači, i Veselji, i Krasnić da se izvuku. Tači, kad je pošao tamo, kad ne zaboravite, mi u ovoj borbi nismo bili sami. To je ono što je Milošević zvao NATO pešadije. Da. A mi smo bili protivnici toga i evo, do dana današnjeg, nas kažnjava. I vrlo precizno je to rečeno, malo je tad zvučalo to kao neki propaganda, izjava. Jesu više Milošević priča sad. I jesu, bukvalno jesu bili NATO pešadija, ali vezano za taj sud u Hagu, koji je zapravo u okviru kosovskih institucija, ali toliko su imali poverenja u prilike na Kosovu da su ga izmestili i doveli stranci, ipak ima jedna tu velika stvar po meni. Taj sud daje nama za pravo ono što se navodi u optužici, što se tamo pominje, to je ona istina koju mi znamo. Prvo smo mi očekivali da će to biti sud za ratne zločine OVK za žutu kuću i za trgovinu organi. Ovde mi više nemamo optužnicu za trgovinu organi. To se ne pominje, ali po meni velika je stvar što nema trenutno dokaze ili neko ne želi da i nađe, to je jedna stvar. Ali velika stvar da je recimo Amerikanac Clint Williamson, tužilac koji je krenuo da istražuje navode Dika Martija. On je bio tužilac i u Bosni. Rekao da je to postojalo, odnosno da postoji visok stepen sumnja. Karlo Del Ponte je rekao da je Haški tribuna istražio to i ona je prva i otkrila žutu kuću. Bilo je i pre Karlo Del Ponte tih informacija o trgovini organima, pa su ljudi rekli očajne porodice, više ne znaju šta pričaju i tako dalje. Otprilike, shvatano je to neozbiljno dosta. U dokumentima MUP-a Srbije su zabeleženi takvi iskazi, ali je bila na nivou vlasnika. Bio je film o tome, Žuta kuća, i sećamo se kako se ponašao Bernard Kušner iz lekara za granice i ministar spoljnih Francuske. Ako je neko s tim trgovo, on je. Otud onaj njegov smeh. Izveštačen. Eto kao Srbi ludi. A očigledno da, iako su dobili nagradu za humanitarni rad Lekari bez granica, da su oni u epicentru trgovine organa. A nema sumnje ni da su zapadne strukture u tada znali, kad naša javnost to još nije, jer su isprovodili, Haški tribunal je isprovodio tu istragu. Znači ima mnogo tu dokaza. Mi nismo tada ne znali. Bilo je ovde mnogih oficira na Kosovu koji su sumnjali u to. Jer masovne otmice Srba i slanje u logor i trgovine organa počela je tek dolaskom međunarodnih snaga. Tek kad smo se povukli. Dok su srpska policija, vojska,
dok su Srbi bili na Kosovu, toga bilo manje. Bilo, evo sad, pa ovih dana, mislim, u maju će biti 25 godina od otmice rudara Belaćevac, što je bila prva velika otmica. Gde su oteta dva brata Sime Spasića. Tako je. Koga ovde ismejavaju, mada to je jedna stravična tragedija. Jeste, jeste. Njegovo delovanje je druga priča, ali je tužna istina da je njegov brat je snimljen videokamerom OVK i taj snimak postoji. On je bio živ i njemu su poslali. Znači, da, tako je. Ali u tom času u Beogradu puštaju zarobljene OVK komandante i Kurtija i braću Mazreku za Klečku. I mi smo mislili da će pustiti naše iz logora. I Siminog brata i mnoge koji su bili živi. Oni su tek tad pobijeni. Postoji ta sumnja. Očekivalo se razmena. Puštanje je bilo krajem 2000 ili početkom 2001. čini mi se. Možda čak i krajem 2001. godine. Znači malo kasnije, posle tih otmica. Ali da, ima logike to razmišljenje da se očekivalo da se... Evo, Nebojša Čović ovde ispričao, on je bio kopredsednik te vlade. Koalicionog tela. Nije nego, nije pre toga ovo, dok nije formirana vlada Zorana Đinđića. I on je rekao da su Srbi koji su pušteni iz albanskih zatvora poslati u zatvore u Mitrovicu, Zabelu, Niš, dok su ovi koji su pušteni iz srpskog zatvora dočekani kao oslobodioci na mitinzima u Prištini. Onda je rekao, pa mi smo valjda mi normalni da mi držimo u zatvoru te ljude koje su Albanci osudili. I onda su tek, naši ljudi su u zatvor došli ovdje. Ono malo što su pustili. Da, da, da. To je vrlo mali broj ljudi. Nije poznato da je neko proveo duži period zatočeništva u OVK. To je bilo par dana pa neko delovanje na terenu, međunarodni posrednici tamo ovamo. Mislim, ono dvoje kolega novinara, Tanjugovi, da su bili malo duže, recimo 2-3 nedelje. I to je maksimum. Sad, šta mi možemo očekivati? Evo vidimo, nije... Kurti kaže, ukinuću sud za ratne zločine OVK. A on je došao na tragu borbe protiv kriminala. Mada on je Tačija, Haradinaja, Veselja doživljavao kao kriminalce. Ne ratne zločince, nego kriminalce. Ali oni su sad borci za slobodu i sad Kurti ne samo što neće da formira zajednicu srpske opštine, nego će ukine i sud za ratne zločince. Evo, mnogi Amerikanci kažu, pa bit će pušteni svi. Vidite, još od tog perioda, ovo što govorimo sada, ne sasvim slučajno je i njihovo delovanje krenulo. Ne da je bilo samo ovo što smo rekli oko žute kuće i ovog ismejavanja na kamerama i sve ostalo. Znači, sve je to bilo i uigrano. Dakle, svi predstavnici tada dole su apsolutno to gledali, nažalost, kao njihovo njenu pače biznis. Strane službe su to znali. Kako nisu znali. Zato i to govori. A posle, ajde kažemo, ne bih rekao to nekog sukoba između njih, Tačija, Haradinaja i sve ostalo, znači kad su oni malo tu, ajde kažem, oslabili, dolazi Kurti. Ali to je isto delegirano. Dakle, da se ne zavaravamo... Jer kao čista biografija, bio u zatvoru, pa nije zločin. A da je on bio portparol Adama Demaćija, koji je bio politički... Otac OVK. Veza također, zna se, prema kojoj svetskoj sili i tako dalje i tako dalje. Dakle, ovdje je došlo do, ja bih rekao, završavanja određenih poslova koji su njih dvojica, znači i Haradinaj, uradili i onda dolazi Kurti kao predstavnik njihove neke nove demokratije. Apsolutno pokriveno sa svih strana gdje on jednostavno nevo deluje do danas. Znači, kada on daje, kada on ima tu snagu da kaže da će onda ukida sud za ratne zločine, a da pritom apsolutno se opet niko ne oglašava, a da se pritom ništa ne dešava po pitanju optužnica, vidite, svedoci, prosto svi su pobijeni. Znači, nema sa svih strana, dakle, nestali, uplašeni, ono što je malo ostalo, apsolutno, oni tako deluje, takve su njihove, što kažemo, istorijati, da neće niko da izađe i da kaže jer imaju svoje članove porodice dole. Dakle, i dalje se to ništa drastično nije promenilo. I dalje je to pod kontrolom, ovo što ste vi, Mariću, rekli malo pre, obaveštajnih službi, podeljenih, da ne kažem, nisu samo tu jedne
ali kažemo, jednostrane. Znači, svi su opet tu prisutni. Znači, sve obaveštene službe, ja bih rekao, čitave međunarodne zajednice. Dakle, da se ne zavaravamo. Nema tu zapad, istog, dakle, svi su dole. Znači, svako ko jednostavno ima tu, kažemo, potrebu, a da ne govorim, ja sam baš nedavno govorio, pogledajte sad šta se dešava i u Sudanu. Ko je tu prisutan? Pogledajte, svi su, znači, polako te... Da će negdje mimo Ukrajine da... A pričali smo o tome. ...se zapuca. Evo. I veliki strah bio da se to desi kod nas. Bilo je dramatično oko nove godine, oko badnjeg večeri u Uskrsa. U malo nije izbio treći svjetski rat dole na Kosovu. Kurt je hteo da uvuče Srbiju u sukob s NATO. Ali evo vidimo, eksplodirao je u Sudanu. I sad tu je i Kina, i Amerika, i Rusija, i Rusija, i Legija stranaca, i islamisti. Nova svjetska kriza. Ista matica se koristi. A oni bukvalno mogu gdje god hoće da naprave rat. Pazite, vidite, evo dva generala u Sudanu. Jedan pro-zapadni, drugi pro-istočni. Obojice su pre toga radili na svrgavanju ovog prethodnog, koliko ima, 4 godine kako su ga pomeli vojna hunta. Dakle, velike sile jednostavno izaberu, što kažemo, geostatički potez, gde šta je u tom trenutku njima zapravo od interesa i onda drmaju. Ako se dešava i kod nas, ja ništa ne bih rekao, sad na Kosovo, uvijek kakva je situacija. Ništa tu nije situacija nešto bolja, vidite izjave kakve su od zvaničnika međunarodne zajednice. Mislim da je ovo stvarno više prevazišlo svaku moguću diskusiju. Ne znam o čemu da govorimo. Evo, juče sam gledao emisiju Pressing na N1 Sarajevskom i bile su gošće Vesna Pusić, nekadašnja ministarka spoljnje poslova Hrvatske, i Sonja Biserko i Helsinškog. I one su zajednički utvrdili da previše Zapad podilazi Vučiću i Srbiji. Da treba Srbiju pritisnuti, da Srbija samo zna šta je sila. I ranije su slično govorili. Čak i Kurti rekao da Gabriel Escobar se plaši Srba i da je pao pod uticaj Srba. I odmah je Gabriel Escobar dao izjavu da će priznati izbore na severu Kosova, makar glasali u 2 kontenera četvorica aktivista Kurtijeve stranke. Vidite tu retoriku spinovanja. Vidite kako kaže, plaše se oni zato što nisu tu oni da vrše pregovore i da imaju poziciju njihovu, kako su možda zamislili političku, i da dobiju tu moć koju su prekodno imali. Dakle, to je... Vidjeli smo. Problem je što je Srbija postala faktor. Faktor, tako je. Više, u ovoj misiji će oni govoriti da je to katastrofa. Da Amerikanci su na Balkanu promijenili politiku, da više ne podržavaju male koji će napadati na Srbiju, nego će podržati one koji su najjači faktor, najrazvijenije zemlje, koji su motor razvoja, prvenstveno Srbija, i da to je to što oni zovu ulagivanje Srbije. I voditelj je rekao, Srbija je postala faktor, lideru regionu. Oni su navikli prinudna uprava Hrvatske nad Srbijom, Kosova, Crne Gore, Sarajevo. I postavili su pitanje da li su odgovor. Mislim da su to gledalci veoma fino čuli. Tu je problem. Mi se vratiti to vreme očigodno. I oni žale za tim vremenom. Ne samo vreme, već i oni koji su ih predstavljali, oni koji sada daju, što kažu, ovakve izjave. Pa evo i Kruna je rekla, kaže, odakle sad to pa pitaju, zato što nekada se to, takvi predstavnici su žarili i parili, jednostavno su držali apsolutno pod kontrolom sve. Znači, rad Srbije, vidite kako je to rađeno. Baš su lepo onako strateški to radili. Čim krene se malo, pa ne može Srbija da raste, ne može da zauzima poziciju lidera u regionu. Znači, to je ono što su oni zapravo, njima je obećeno, da ne kažem sam da budem korektan prema komšijama. Mnogi su očekivali da preuzmu tu ulogu, međutim, to mi se nije desilo. Evo, Zagreb će biti faktor mira, stabilnosti. Pa gdje su svi dolazili iz bivše Jugoslavije? Lider u regionu. Beograd bio i ostao centar, bar za njih, da kažem tad, mode.
malo ću sad sarkastično da se... Kad pominješ slabu Srbiju, bio ranije izraz, ona je slaba Srbija, jaka Jugoslavija. Izgleda, došlo vreme da neki veruju da je slaba Srbija, jaka Evropska unija. Region, je jaka Amerika. Pa dobro, imali su primjer na Jugoslaviji, malo pa da nas nijemo gledati. Pa da, pa rano je da se bacimo u brige prevelike, malo se opustili. Ali, da, neke mi slušamo decenije. Ja bih sada iskoristila ovu svoju malu autonomiju koju sam uspela da steknem, da pitam vas, gospodine Mariću, zašto mi, odnosno zašto vi, kao glavni odgovorni urednik ove televizije, dozvoljavate napade na sebe u programu Uživo? Možda bih razumela da ne možete u trenutku da stanete u odbranu nekog drugog kada niste prisutni, ali u trenutku kada ste vi prisutni i kada je sagovornik prisutan i kada on opaljuje, odnosno... celu jednu paljbu uvreda je ovde juče bila usmerena vama, vi ništa. Ja se smijem. A mene zanima, ja to hoću da naučim. Članak me napada, meni rejting po srpskog naroda skače. Tako da ovde se juče meni javilo 500 advokata srpski da tuže Čanka za uvredu po ovom zakonu gde je Vučićević stradao i da ga pošalju u zatvor. Većina ljudi iz Srbije bi ga poslala u zatvor. Ja neću da učestvujem u tome. Od mene mu je sve oprošteno. Znači, može što više da me napadne. Može nekog drugog da napadne, ja ću tog drugog da branim. Ali sebe neću da branim od Čanka. Ja se njemu zahvaljujem na tim uvredama, jer i on je prihvatio taj moderni rečnik koji se lansira na nekim televizijama. Ja sam čovjek starog kova, ja se stidim da psujem preko televizije i privatno. Prema tome, neka ti psovači uživaju u sebi, ja im neću pomoći. Apsolutno. Da nemaš ti još nešto protiv mene. Samo da, ali vidim da vi odbijate čak i pravnu pomoć koju vam nude. I 100 advokata, 1000 će biti do sutra. Svi hoće Čanka u zatvor da smesti jer je kao mene vređao. Meni ne treba da me brane ti advokati, neka... Čanka šalje u zatvor zbog svojih razloga. Od mene mu je sve oprošteno. Hvala mu što diže moj srpski rejting. Dobro, ali i nije jedini. Pronašli smo izjavu gospodina Milana Kneževića, koji je, sada ću citirati, rekao Milomir Marić je prostitutka Mila Đukanovića. Pa da pogledamo i to. Milo Đukanović je mene prvo zabranio na 3 meseca televiziju, pa na 6 meseci prošle godine. Onda mi je zabranio da uđete u zemlju. Pa zabranili su mi ulazak u Crnu Goru na sahranu tašte. I Milanu Kneževiću moram da kažem, on kaže da moja letovanja finansira Milo Đukanović. Ja sam ipak crnogorski zet. I u 3 kuće sam dobrodošao, tako da ne mora da plaća. A vi samo jedan. A ne treba da plaća Milo Đukanović. To, ali Milo Đukanović očigledno više ne govori. Sad mi ga je žao. On je dao izjavu u Dubaju nekim važnim ljudima u Srbiji, rekao, ne mogu, kaže, više na grbači da nosim ove Crnogorce. Ja sam, kaže, od te šake jada napravio milionere koji imaju hotele, apartmane, kaže, nekih iz država ko hoće, idem, kaže, malo da se odmorim od Crnogoraca, najavio povratak u Beograd i, kaže, meni je dosta da budem predsjednik opštine Vračar. Tu su bolji Crnogorci nego ovi dole. A šta ćemo s Svetom Marovićem? Kako će oni da tu sad... Pa pomirit će se, obojica su na Vračaru. Pa tu će. Biće veliko pomirenje na Kalanića pijaci. Ja ću ih pomiriti. Boga mi, eto. A da imamo šta će vraćanje korijena. Da pogledamo šta je rekao Milan. Evo, videli smo. A on je ceo dan ovo ponavljao. I ovde je uvredio Veska Mujovića, mog prijatelja, jednog od naj... favoritnih ljudi u Crnoj Gori. On ga ovde predstavlja kao ličnost sa Poternice. O njemu će se uskoro snimati filmovi, pisati romani. On se pominje kad Sveto Marović njemu daje 1 000 000 evra da se izvuče iz zatvora. Kad je Sveto izašao iz zatvora, niko u Budvi nije smeo sedi s njim. Samo njegov šurak i ja smo sedeli svaki dan. I ja pitan Sveto, ko je tebi rekao da Vesku Mujoviću daš 1 000 000 evra? Kaže, rekao mi Milo Đukanović. Kaže, ja nemam nikakve veze, kaže, u pravosuđu. Samo drma Vesko Mujović. Daj njemu neku paru da te izvuče iz zatvora.
Ali Vesko Vujović je, sad posljednji put kad smo se vidjeli, meni dao neki materijal. Dao je on jedan iskaz agentima CIA u Iranu. I on je pričao šta se dešava u Crnoj Gori, ko krade, ko laže, ko otima. I kaže, ovako je on rekao agentima CIA, kaže, Crna Gora je lopovska država u kojoj je jedini pošten čovjek Milo Đukanović. Ali evo da dodam na ovaj komentar u Skupštini. Ne znaju kakav je novinarski posao. Evo, da ja tu malo objasnim. Ne, morate sa svima da razgovarate. Ne, nego što je znači, čovjek ali, više na poternici, on je moj. Ma morate da razgovarate ja svima. Ja ne volim ove države. Ali da nemate vajdu od njega. Ako nemate vajdu samo od njega, sve dogovorano. Samo takve. Pa evo, mnogi ljudi poslije ovih emisija Goli život ili su poslije emisije ubijeni ili su uhapšeni. I neki ljudi su poslije izbjegavali. Sad je ukinuta ta emisija. Ne smije niko da dođe. Ili su politički nagrađeni. Ne smije da dođe jer to opasno po život. Pa Goli život. Prvo, velika stvar je parlament jedne susjedne zemlje te pominje, raspravlja o tebi. Ne znam da li su drugi parlamenti, da li si pominjan Sarajevu, Saboru, recimo. Ili, pa nisam ovako. Pa nije baš da nije. ali ja sam Demokratskom frontu sve oprostio. Da. I upravo zbog puštanja članova Demokratskog fronta smo mi zabranjeni u Crnoj Gori, jer smo uticali kao na izbore u Nikšiću, na izbore poslije Litija, gdje je Milo Đukanović prvi put izgubio većinu, ali ja se uopšte ne ljutim na ovakve reči. Da, je to fascinantno. Mene uopšte ne čudi što navikli smo da, pogotovo ljudi koji su politički aktivni ili bi htjeli da budu, koriste se različitim metodama kako bi prikupili ili neke glasove ili neke simpatije. Evo, Marić, pa onda se koriste se i uvredama i lažima, kao što neko koji je optužen ovdje ima pravo da se brani lažima, a sad je na drugima da ustanove da li on govori istinu ili ne. Međutim, meni je fascinantno kako ste vi pronađeni uopšte neometeni ovim svim što se oko vas dešava. To je ono što mene fascinira. Mene zabavlja ovo tako. Mene je ovo duhovito. Pa zašto? Kao što mi je bilo duhovito ovih dana kad je Milan Knežević, ja ne znam da li ima ta izjava, poslije pobjede Jakova Milatovića rekao, kaže, mi više Srbi u Crnoj Gori nećemo da budemo gepekovani. Kaže, nas vode, voze u gepeku, kaže, i stanu na pumpu. Kaže, natoče gorivo, otvore gepek da uzmemo vazduha i zatvore gepek, kaže, kad bi mogao, Jako Milatović, evo, dali smo mu 20% glasova da nas pušti iz gepeka, kaže. A Boga mi, ja se nadam da će znati da poštuje. Ali evo vidimo, situacija nije dramatična samo na Kosovo, evo vidimo u Crnoj Gori. Evo vidimo šta se dešava u Republici Srpskoj i u Bosni. Juče je predsjednik Vučić primio Kristofora Hila, američkog ambasadora, je primio i ambasadora u Bosni i Hercegovini Marfi. On je u velikom sukobu sa Miloradom Dodikom. Milorad Dodik je svojim saradnicima zabranio bilo kakve kontakte sa američkom vlasti. Sve kontakte su prekinuti. Marfi vodi gotovo privatni rat protiv Milorada Dodika. On je pooštrio sve one sankcije koje su američke diplomate protiv njega uvele uoči inauguracije Donalda Trumpa, iako Donald Trump njega pozvao na inauguraciju, ali nije mogao da dobije vizu. Išla su njegova supruga i Željka Cvijanović. I šta može da znači da je Marfi došao da se žali na Dodika ili da Vučić odigra neku posredničku misiju? Upravo, ja kažem, ovo nije prvi put prekida. Odnosno, ovo je sada, ja bih rekao, onako najekstremniji. Da ne kažem da su ga totalno onako, ajde kažem, prekinuli. Dakle, pokušaj da opet vidite, da se pogleda s ove strane, kada je nešto dobro treba da se desi, onda podrška. Onda se dođe kod našeg državnog vrha i predsjednika Republike. A kad nešto treba drugo da se brani, onda Srbija utiče na suverenitet i tako dalje. Dakle, vidite, znači kad njima treba pomoć, tu su ne, da oni traže da Srbija im pomogne u rušenju Dodika. Evo recimo, pojavila se, bila na zapadu vest glava za glavu. Jedna trgovina uoči izbora da budu žrtvovani Bakir Izetbegović i Milorad Dodik. I da
To se desilo, Bakir Izetbegović je, iako je njegova stranka dobila najviše glasova, izgubio vlast, Dodik je ispao nikad jači. I to im je pokvarilo planove. Igrali su na pogrešnog... Iako su oni hteli da pokradu izbore Dodiku. Igrali su na istrošenog igrača. Ako posjetimo gledalce kako je bilo, Bakir je ponašao se identično kao da je Dayton još i dalje u toku. Dakle, on je sam sebi linisao. I to je ono što kažem. Teško oni menjaju te igrače. Kaže, zašto je on sad ovde kad njegova politika više nije, ne kažem, moderna, već aktuelna. Prosto igraju sa tim poznatim, ajde kažemo, političkim postavljenicima. Mislim da je to najadekvatnija reč. Međutim, vidite i da oni nekada prave loše procene. Dakle, da li je to namerno ili slučajno, ne bi sad da ulazimo u to, ali definitivno ono što je se desilo Bakiru Izetbegoviću kao da otprilike je, ajde kažem, po mom nekom, ajde kažemo, mišljenju, polako puštan niz vodu, jer njegovim stavovima i ponašanjem, tako reći, on je Dodiku samo dao, nije mu bilo teško da... Ali vidimo Gavoliću, pobedio je Jako Mijatović. On je bio ekspert, favorit mitropolita Amfilohija, bio je član vlade Zdravka Krivokapića, koji je svoju vladu zvao 12 apostola. Ta vlada formirana je na ostrovu. Neki su govorili teokratska vlada i ljudi su, evo, napadaju ljudi, izabrao ga je Vučić, izabrao ga Putin, a prve izjave koje je dao Jako Mijatović, to je da je bio genocid u Srebrenici, da neće da povlači priznanje nezavisnosti Kosova, da neće da povlači sankcije Rusiji. I bukvalno on je u prvoj nedelji morao to da da, a pojavio se jedna priča kao formirati vladu posle izbora, iako je James Ruby rekao, razgovarao sam u Podgorici sa novom vladom Crne Gore. Nisu bili izbori, nije vlada izabrala, s kojom je on vladom razgovarao, ali govori se da može da bude vlada, ali bez DPS-a i Demokratskog fronta. Jer kao oni su zabranjeni, pa da se napravi neka građanska manjinama, nešto od Evropa sad, da Srbi ne mogu da vladaju. Sjećamo se, ovdje je Andrija Mandić rekao da ga je pozvao Zdravko Krivokapić i rekao, samo da te ja odvedem u američku ambasadu, da se zakuneš, da prekidaš sve veze s Vučićem, s Beogradom i sa Rusima i možda budeš ministar policije da apsiš koga hoćeš, možeš šta god hoćeš. Ano, da li je negdje rešeno da Srbi ne mogu da budu na vlasti? U Podgorici, u Sarajevu, bilo gde? Pa ti procesi nekako postoje, da kažem, tog nekog, da kažem, jasnog suzbijanja, pokušaja suzbijanja jasnog srpskog faktora. Ali što se tiče ovih izjava Jakova Mijatovića, znamo da je još pre onih čuvenih avgustovskih izbora 2020. potpisan koalicijani sporazum, gdje su oni rekli, izjasnili se po pitanju Kosova, NATO-a, tako da nije to... Čak i Andreja Mandić i u onom duelu sa Milom Đukanovićem nije rekao da bi povlačio priznanje. Zato što mora da zahvati... Jer je to NATO zemlja... Da, mora da zahvati šire biračko telo i Jakov Mijatović je to uspeo, da kažem. Mislim, Jakov Mijatović... ako je već reč o nacionalnim temama, se izjasnio kao Crnogorac i kao vernik Srpske pravoslavne crkve. Evo, Zdravko Krivokapić je kao vernik ušao i čim je formirao vladu, on rekao, svi smo mi Crnogorci. Nikako je Srbe više nije pominio. Tako da, ali ko zna, može ta građanska vlada, ova Dritanova, meni je Dritan Abazović jedan od najzanimljivijih likova. Nikad jača vlada nije bila nego kad je pala Dritanova. Nema kraja njegove vladavine. Ne, ja mislim da će njemu Amerika zvuči da još hapsi. A ne mora ni da izbori budu. Vi ste rekli ključ. Vlada je bio formirana pod Ostroga, koji je prvi obavio razgovor sa pokojnim Filohijem, Dritan Abazović. Ali Dritan Abazović je sve osvojio. On je posjetio dvojicu Crnogoraca u trupama KFOR-a da ih ohrabri, da brane srpske manastire. Dao je jednu uskršnju poslanicu pored Pećke patrijaršije, ali
zabeleženo i kad je došao kod Kurtija, on je rekao, nas dva Crnogorca iz Ucinja ćemo da rešimo srpsko pitanje. Pa političar. Obojica, odlično, odlično. I mene napadaju što falim Dritana Bazića. Pa evo. I javio se Nebojša Medović, kaže, mi ćemo da ga spakujemo, kaže, u neki paket i šaljujemo ga vama u Beograd. Pa i Krivo Kapić. Nemoj dva puta kažeš. Evo, Krivo Kapić, šta se desilo sa njim i šta se desilo sa Dritanom po pitanju Srpske pravoslavne crkve. Dritan potpisao taj mali ugovor. Potpišu i ti isti ovakav da pomiriš se sa Srbijom. Pratimo situaciju i dalje. Hvala vam najljepše što ste bili gosti našeg programa.